Na scenu nam dolazi Jelma Suljević iz Sarajeva, ima 27 godina. Ovo je njen suprug, ovo je prijatelj. Gospođa je dakle udata, ima im, hvala Bogu, i dete. Dete je ostalo kod kuće. Imam jedan život. To je pesma Ane Bekute, prva pesma koja se ona predstavlja. Vi držite palčeve za da. Imam jednu sliku da je volim, imam jedno srce da me voli, imam jednu želju s njom da ostarim, ali da je nikad ne ostvarim. Imam jednu želju s njom da ostarim, ali da je nikad ne ostvarim. Dok si vetar, dok si lišće opalo, od tebe mi ništa nije ostalo. Samo tajna sakrivena, bojom suza okićena. Bože ti, pomozi. Ipak je Sale rekla, ajde, možda zbog toga što prvi pogrešila, pa ajde da još jednom pokuša. Malo su zbunjeni članovi žirija bili, pa ih sad ponela druga pesma. Ajde sad, majke. Ove noći moje zlato luduje. I Marija, žao mi je, mnogo sreće više sledeći put, nek se pripremi bolje. E sad, ipak na kraju šest ne, podignite zid. Da, podignite, da. Šta da kažemo, Elma, nisi prošla i to je to, ne bi dalje komentarisa. Ma što si podigo zavesu? Devojka bila raspoložena sve i drugo, volim pesmu Veseljak i to je to. Šta sam? A, to sam tela čujem, tako. Ja, moj drugi prijatelj, Milutin Mrkonjić, on je veseo čovjek, on voli ovu pesmu i ja sam teo da mu ispunim želju. Eto, i šta sad, to je to. Nemo će Ana da peva na uvce, bre. Ali žiri sve čuje i kaže, Sale Popoviću, ne možeš da si igraš sa ovom zavesom. Mi ti to ne dozvoljavamo. Ne, tako ne, je. Ne, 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 ne. Elma, šta da radimo? Vidimo se sljedećeg godina. Hvala vam, hvala svima.